koliko god da prođe od rata do rata, rane ne stignu da se izleče. Ja bila mala kada je bio rusko-japanski rat, a samo par godina kasnije počeo je novi, veliki rat. Ja imala 17 godina te 1917. i u Sibiru, u Semipalatinsku, был логор за австро-угарские зарубленники. Андраша содовели из логора код нас в дом, на работы. Отец говорил, да он не лош, да зна кроячки посао и да и вреден. А мене се свидело, что он некако не био груб, био је другачий. У такой ситуации ljubav je sve što čovjek ima. 1919. rat je bio gotov. Andreš je otišao u Evropu, a ja sam bila trudna. Kada sam trebala da se porodim, morala sam da idem 40 km do moje tetke u susjedno selo da mi pomogne. I dok sam hodala, ja mogla da se bojim, mogla da se žalim na sudbinu, ali ja sam odlučila da se ničega ne plašem i samo da volim dete koje treba da se rodi. Jugoslavija mi je tada delovala kao neka daleka, drugačija planeta. Ja nisam ni znala koliko sam bila hrabra. Samo sam jako volela. S malinkim Mišej mi sjeli na voz i otišli k našom Andrašu, Pečkerek. Kada je počeo drugi svjetski rat, Miša bil očin hrabri. Fašisti ga tada zarobili, a ja mu govorila da drži ponosno glavu, jer on ništa nije kriv. Ni u logoru nije prestao da svira violinu. Dozvolili mu da svira pjesmu iz filma Pastir Kostja, jer nije delovala komunistički. Njega su tamo mnogo tukli. Valjda su htjeli da slome život i ljubav u njemu. A u njemu bilo mnogo života i mnogo ljubavi. Dok ga tukli, koristili su neki pikač. Svi su govorili kako to strašno boli. A meni je to potpuno slamalo srce. Prelepo izgledate danas. Hvala. Prava je privilegija biti naš gost. Jel radimo danas produženo? Ja danas radim ceo dan. Mislio sam da ću malo odmoriti, ali eto, već godinama nema lufta.
Taboroši. Otac ti je austro-ugarski vojnik. Eto, rekao bi čovjek, ti si naš. A ti povukao na drugu stranu. Jel je, dakle ti je majka? Semipalatinska. I ti si tamo rođen? Da. Irena, pišite, molim vas. Mihajlo Miša Taboroši, rođen 1920. u Semipalatinsku. Otac Andraš, majka Anastasija, rođena Trupnjakova. A ti? Hoćeš da pređeš granicu, jel? Znaš da je Evropa zatvorena? Kako si mislio da prođeš, jel? Kao turist? Slušaj, danas prolaze samo vojnici. A ti nisi taj. Nijem taj. Ili jesi? Ti bi da ratuješ. Nemačka je velika sila, a ti bi da joj se suprotstaviš, jel tako? Hajde da si krenuo da se priključiš Horti, pa da čovjek nešto još i kaže. Pa otac bi ti bio ponosan na to. A ti? Sramota. Nakon toliko godina naučio sam da namirišem komunistu. Smrde. Smrde na nedisciplinu. Ajde. Ajde lepo da kažeš sa kim si hteo da bežiš. A? Si hteo jednog tvog brata ovog, onog školjavog. Kako ga zove? Stanje? Da. Stanje. Da i njega umučeš u sve ovo. Vidio sam da juče kod skele. Udario sam u šamer. Dva, tri. Nemojte. Četiri. Nemojte. Pet, nemoj ti. 12, nema on veze sa tim. Ništa mu nisam ni rekao. Gledaj, ko je progovorio, a? Ajde da... da nam kažeš sve što njemu nisi rekao. Irena i ja smo znati što. Ne da uopšte. Dobro, izvinite. Eto, mene zanima. Pričaj slobodno. Jedino što može da ti se desi je da budeš odličan u trgu. A vidi, možda ti je to i najbolje. Kada si poslednji put video Gizelu, roditelji su ju dahao. Da sam ja bio ovde, ne bi se ona sakrila. A naći ću. Naći ću. Bravo. Pa ne, ovo je za publiku i za konje. Znaš šta je ovo? Ha? Pa ti si se školovao. Nisi kao i tvoji banditi. Pa možda znaš i latinski. Penis, bonus, pax in domus. Jel znaš šta to znači? Dobar kurac mir u kući. E, ovo je taj dobar kurac. Hteo si da se suprotstaviš gazdi. Gazda je gazda, a stoka je stoka.
On je sve vreme mislio na svoju Gizelu. Za nju je pravio kutijicu od hleba, to je bilo jedino što je imao. I on je žvakao taj hleb i oblikovao ga u srce. Dok Miša bio u logoru, Gizela bila sa mnoj. I ja sam je čuvala kao deo Miše. Kada me je Miša pital kako da pobjedi strah, ja mu rekla, voli. A kako da volim? Uvijek treba mnogo hrabrosti za ljubav.